Ja sam po prvi put ovde i Teniska akademija Todorović je smogla snage i hrabrosti da prvi put na terenima u ovom gradu organizuje jedan iz serije turnira ITF World Tennis Tour do $15.000. Oni su uložili enorman trud kako bi u suštini jedan mali prostor i klub doveli na nivo koji je zahtevan od strane Međunarodne teniske federacije. Radili su na poboljšanju kvaliteta terena, sređivanju kancelarija, reklamiranju turnira, tako da, eto, u suštini svaki dan imamo veliki broj i gledalaca i medija koji prate ovaj turnir, što u principu nije toliko običaj za ovaj nivo turnira. Kvalitet igrača je u principu identičan kao i na prethodnim nedeljama koje smo imali u Srbiji regionu, od 400 i nekog igrača na ATP rang liste do 1020. Ovaj turnir okupljaju naravno najbolje igrače iz Srbije, što po rangu, što valj kartama koje su dobili od Saveza i organizatora, i time dobijaju šansu da izbiju na svetsku rang listu. Marko Topo je recimo pre dve nedelje odigrao jedan sjajan challenger u Banju Luci i sa 1600. mesta došao na 800. neko ATP rang liste, što samo pokazuje koliko su ovi turniri bitni u regionu. To sam upravo hteo da pitam. Na ovaj način se tenis vraća na velika vrata, konkretno u Pirotu. Koliko je bitno za jedan ovako mali grad organizacija ovakvih turnira i dovođenje ovakvih, da kažemo, zvučnih imena na turniri? Pa vidite, u principu, u realnosti to izgleda mnogo drugačije od onoga što mi doživljavamo na samom teniskom terenu. Na jednom turniru imate u kvalifikacijama 48 ili 60 igrača, što u realnosti znači da imate s njihovim pratiocima, roditeljima, skoro stotinu osoba koji jedan, dva ili tri dana provede u ovom gradu, a potom 32 igrača koji ovde borave sigurno nedelju dana. Mislim da bi se sabrao sa sav budžet koji on je ostavio u jednom gradu, on prevazilazi nagradni fond igranog turnira, što je strašno važno za grad. U krajnjem slučaju ti igrači se uvek vraćaju iz godine u godinu i dolaze novi, tako da sam grad profitira i ekonomski i marketinški od ovoga, a opet tenis zaživljava i daje šansu mladim igračima. Kakve ste uslove zatekli ovde kod nas u Pirotu? Pa mi smo u principu uvek skromni i ne očekujemo previše od organizatora, ali ono što bih istakao je strašna volja i želja ovih ljudi iz porodice Todorović i onih koji su prijatelji kluba da ožive tenis ovde, i ono što mislim da je najveća draž svega ovoga, što su oni za vrlo kratko vreme uspeli da okupe nekih 60, 70, 80 klinaca u teniskoj školi. Mislim da u celom Beogradu i Vojvodini zajedno nema toliko klinaca u jednoj teniskoj školi. Evo za kraj samo da čujemo nešto o vama, o vašoj bogatoj karijeri. Evo sada sam čuo koja je stvarno impozantna. Sudili ste turnire i mečeve širom sveta. Pa da, ja sam išao u gimnaziju, onda sam završio srednju medicinsku, pa sam studirao stomatologiju. Pa sam negde pred kraj fakulteta počeo se baviti trenerskim pozivom i to vrlo uspešno. Onda me put naneo sasvim slučajno u sudijske vode i ja sam tu ostao status preko 20 godina. Preživao sam neke momente koje se ne mogu platiti, niti više ponoviti. Bio sam tri olimpijske igre, bio sam na preko 27 Grand Slam, osudio sam juniorske finale Wimbledona u Stolici, mnogo ATP-a i tako dalje i tako dalje. Bio sam na univerzitetskim igrama u Beogradu, bio sam na mnogim turnirima kao vrhovni sudija i svi mi pitaju kada bi se vratio nazad, da li bi bio stomatolog ili sudija, ja bi se opet vratio ovom poslu.